U nastavku programu u ovom poslednjem satu vodimo vas na jednu fantastičnu manifestaciju koja se dešava u Beogradu u avgustu. Tim povodom Snežana Aleksić je naša gošća. Dobro jutro, dobar dan, dobro mi došli. Pričamo o manifestaciji Strešelijada Boljevci. Vi ste ovde doneli i nagradu koju ste dobili zahvaljujući ovoj manifestaciji, pa evo, hoćemo da kažemo nešto više. Šta je zapravo Strešelijada? Strešelijada je manifestacija koja postoji od 2001. godine. Strešelijada se organizuje i sa uspehom, evo već, ovo će biti 16. godina, pravi u nautičkom selu Biser u Boljevcima. To se nalazi na teritoriji gradske opštine Surčin, tako da je Strešelijada zapravo manifestacija grada Beograda. Ove godine, 10. februara, na predlog tim manifestacije Srbije, Strešelijada je nominovana, ušla u uži izbor i proglašena za najbolju tradicionalnu manifestaciju u Srbiji. Čestitamo. Hvala. Važno sa Strešelijadom je da istaknem to da je autor i realizator Strešelijade tokom svih ovih godina gospodin Branislav Aleksić. Znači, ona je autorski projekat. Dobro, šta se sve dešava u okviru Strešelijade? Mi ćemo sada malo da gledamo i fotografije koje ste nam poslali, ali evo da objasnimo šta možemo da očekujemo. Strešelijada je zapravo takmičarski projekat, gde namenjena je najmlađima u prvom redu, ali svakako da deca nisu ta koja mogu sama da naprave strašilo. Strešelijada podrazumeva da ljudi dođu na takmičenje sa pripremljenim strašilima. Za pravljenje strašila potreban je čitav tim ljudi, tako da su tu mame, bake, tetke, ujne, tu jako puno ljudi bude uključeno i angažovano, pa tako Strešelijada ima karakter nekadašnjih, davno zaboravljenih moba. Ove godine, pošto je interesovanje zaista veliko, nemaju sva deca uslove da od materijala koji je za izradu strašila potreban ista i naprave i donesu. U prvom redu mislim na decu u gradskom jezgru grada Beograda. Ove godine organizujemo kreativne radionice, obezbedit ćemo materijal, svi su dobrodošli 27. avgusta, znači na Utičko selo Biser, bajkovit prelep prostor na otvorenom, Strešelijada je besplatna i dostupna svima. A kako izgleda Strešelijada? Svi će moći to da vidite sada u četvrtak 18. To je Kej u Zemunu preko puta Venecije. Tu ćemo u nekih 2 sata imati sve ono, ali u manjoj formi što zapravo imamo na Strešelijadi. Pravit ćemo strašila, imat ćemo kreativne radionice, ili imamo sjajne kreativne radionice tokom svih ovih godina. To je to neko crtanje slikanje. Dakle, kao najava Strešelijade. Jeste, kao najava Strešelijade. U Zemunu od 18 do 20 sati na Keju. S tim što moram istaći i zahvaliti se, grad Beograd je prepoznao kvalitet svega ovoga, Sekretarijat za kulturu u prvom redu, koji nam je pomogao da napravimo tu preduvertiru u Zemunu. Naravno, i gradski oci Zemuna su imali razumevanje i dali nam taj jako dobar prostor, tako da se nadam da će biti posvećeno. Kako da ne? Dakle, Zemunski kej, 18. to je u četvrtak, od 18 do 20 sati, a nakon toga 27. i 28. u Boljevcima je zapravo sama manifestacija. Tim što 27. je dešava se Strešelijada, na Strešelijada Jadu se logikom stvari nadovezuje još jedna manifestacija namenjena odraslima. To je Boljevački bič. Strašila su tu, ona su eksponati izloženi. 28. po prvi put ove godine organizujemo manifestaciju kojoj smo dali naziv Savski valcer. Cilj nam je da okupimo što više ljudi koji će na obali Save igrati valcer. Ovo je preduvertira. Ako sve bude po planu, iduće godine obaramo rekord. Idemo u Guinnessovu knjigu. Bravo. Onda vas očekujemo sa novim nagradama. Hvala vam. Hvala mnogo. Mi smo svakako na Strešelijadi i naši gledalci će videti kako to sve izgleda i uživo. Uživali smo i ovim fotografijama. Vidimo da su vrlo kreativni kada se prave. Jesu, sjajni su. Mislim, mašti nikada kraj. Tako je, bit će to tako i ove godine. Hvala još jednom što ste bili gost studija B. Vi ostanite uz nas. Podsjetit ću vas još jednom. Vest iz GSP-a negde oko 10 sati zatvorena na Brankovu ulicu i Terazijski tunel. U toku su razgovori premijera Švedske Levena i premijera
premijera Srbije Vučića u Palati Srbija, koje prati i Studio B, uživo sve izveštavamo. Videli ste i sam prijem i početak razgovora. Negde oko 11:30 očekuje i konferenciju za novinare, kada ćemo imati više informacija o tome šta su bile teme razgovora i kako će se dalje kretati odnosi Srbije i Švedske. Danas nam dolazi i potpredsednik SAD-a Joseph Biden u Beograd, zbog toga izmene u saobraćaju, mole se građani za strpljenje. Biće dosta izmena, zatvaraće se najviše ulice na Novom Beogradu, ali delimično i autoput i mostovi u našem gradu. Sukcesivno, znači, neće biti na dugo, ali će morati da bude strpljenje dok sve to ne prođe zbog bezbednostnih razloga. Takođe, više informacija u nastavku našeg programa.